Ana, dobro jutro tebi i svim našim gledocima. Pozdrav iz Muzeja Poniševlja, iz jednog od najlepših prostora u našem gradu. Svakako, mi ovaj jesen mu ne može ništa. Nekako je ovaj konak Malog Rista još lepši. Ovog jutra naš sagovornik je kustos muzeja, Tatjana Tanja Karanović, i govorimo o jednoj temi koja nas je onako privukla u posljednjih nekoliko godina, Noć muzeja, Muzej za 10 u Srbiji, zaista lepe manifestacije. Naravno, zbog epidemije koronavirusa neka pravila moraju da se menjaju, a o tome će nam više reći baš Tanja Karanović. Tanja, hvala što govorite za naš program. Hvala i vama što ste eto došli da damo ovako nekoliko informacija vezanih za ovu manifestaciju. U uvodu ste sami rekli da je to manifestacija koja je poslednje godina privukla pažnju, podsetila malo na muzeje i na to da muzeji mogu da budu prijatna mesta gde može da se provedu neki fini trenuci. Ove godine manifestacija Muzeji za 10 generalno kreće u uslovima koje svi znamo i ne bih o tome pričala. Evo, simbol cele te situacije jesu ove naše maske. I situacija je takva da ćemo se prilagoditi naravno tim uslovima. Termin održavanja manifestacije je od 9. do 15. novembra. Naš program će se odvijati ovako, poštovat ćemo ono što je glavna karakteristika manifestacije, da će posete muzeju biti slobodne za sve pojedinačne porodične posete, naravno ono što je ugovoreno već turističkim aranžmanima ići će sa naplatom ulaznica. Tokom manifestacije moći će da se poseti i stalna arheološka postavka u gradiću, naravno i naša stalna postavka ovde u zgradi Muzeja Ponišavlja. Vreme poseta je od 8 do 17, znači malo duže. Što se gradića tiče, ide jedna mogućnost da se uz stručno vođenje kustosa obiđe gradić u određenom vremenskom intervalu, znači od 11 do 13 u toku dana, odnosno 9., 10., 12. i 13. novembra. Imaćemo i nešto što neizbežno jeste i deo ovih manifestacija, ipak neku vrstu radionice, a opet se vezujemo i za samu situaciju, oslikavat ćemo maske na platnu, radionica za odrasle, za neko ovako fino doba sa slobodnim vremenom. To je grupa žena koja inače se odaziva stalno na naše akcije i to ćemo raditi u intervalu, bit će to 12. i 13. novembra, od 14. do 16. sati ovde u našim prostorijama. Takođe, naša nova koleginica, arheolog Milica Ilić, potrudila se i pripremila nekoliko kratkih sličica, kratkih prikaza predmeta iz arheološke postavke. Mislimo da je i vreme da se nekako sve češće okrećemo prema Pirotskom gradu i našoj stalnoj postavci. Vreme je takvo da je otvoreni prostor sada poželjniji nego zatvoreni, tako da će nas kroz tih nekoliko sličica upoznaćemo se sa predmetima koji su deo stalne postavke. Nešto što je meni posebno drago jeste inicijativa koja će proisteći iz ove naše ovogodišnje manifestacije. Ja sam u saradnji sa Društvom istoričara, pa eto konkretno i sa gospodinom Vladicom Tošićem, razgovarala da pokrenemo inicijativu, uključimo učenike, uklopimo u projektnu nastavu, a sve na temu zaboravljenih, a tako značajnih za našu generalnu kulturno-istorijsku prošlost zgrada, nekih ljudi koje smo pa nepravedno zaboravili. Ovo sve što nam se dešava prevazilazi, da kažem, ono što je bitno. Pokušat ćemo zajedno da učenike uvedemo u neki istraživački rad i da rezultat toga bude da i grad dobije možda, ne možda, ali zaista mi je želja, dobije obeležja na kućama, na mestima koja se vezuju za te ličnosti našeg grada i naše prošlosti. Ono što je takođe deo ovogodišnje manifestacije jeste jedan zanimljiv konkurs za kratke videozapise, kratke videoklipove, Predstavi svoj muzej, gde svako od
generalno u uslovima, da tako kažem, stoji da je namenjeno onima koji imaju više od 18 godina, to pravila nalažu, međutim to ne znači da mogu i mlađi da se, to znači da mogu i mlađi da se angažuju, a da naravno neko stari preuzme autorstvo i ovaj, taj klip se priloži i bude deo tog konkursa. Sad ja ne bih da licitiram te linkovi i tako dalje. Generalno informacije i ovoj našoj manifestaciji, o manifestaciji na nivou cele Srbije mogu da se nađu na sajtu same manifestacije Muzeji za 10, na sajtu Muzeja Ponišavlja, na Facebook stranicama i same republičke ove manifestacije na nivou Republike i na Facebook stranici muzeja, pa ako neko želi i na mojoj Facebook stranici, ja ažuriram sve informacije koje stižu i tamo će naći detaljno, jer je to mnogo teksta ove koje se odnosi na konkurs. A naravno, volela bih da eto nam mediji pomognu, pa da bude što više učesnika iz Pirota, jer ideja je zanimljiva. Predstavit će svoj muzej, predstavit će sebe kao kreativne ovako osobe koje to za temu imaju u muzej, a svi ćemo zajedno propratiti manifestaciju koja je zaista eto, u ovim okolnostima sada tako na drugačiji način se odvija, ali eto, držat ćemo i u sećanju onako kako je bilo u maju. Moram da se vratim, zaista sjajna ideja, ovo sa učenicima, taj istraživački rad, mnogo ljudi koji zaslužuju makar tu tablu na nekoj staroj zgradi, na staroj kući. Tu ćete insistirati da baš se deca bave istraživačkim radom. Ne, deca naravno, nego učenici. Učenici, to bi se odvijalo u sklopu nastave istorije i u sklopu tih projekata koje oni naravno u sastavu svog programa imaju, ali mislim da će biti zanimljivo. Jer ima ljudi koje smo... Padne na pamet, je to tako. Znate šta, grad ima zaista, neki imaju svoje spomenike. Prolazimo pored tih spomenika, pa neki znaju o kome se radi, neki ne znaju, ali mislim da ta neka ploča, sve ovo što pričam, i od početka, u glavi mi je slika kući u kojoj je stanovao Svetislav Petrović. Čovjek koga smo zaboravili, čovjek koji je gradu dao dosta onako sebe, da tako kažem, a njegova kuća i dalje stoji u Novosadskoj ulici i jedna ploča bi je ukrasila. Skromna kuća, skromni ljudi koji su živjeli, ali eto, značajni za istoriju. A ima ih još, Kosta Kostić, njegove kuće više nema, ali neka ploča, da se opet vrati na tu formu, bi nešto značila. Setim sjajnih profesora u gimnaziji sa strane koji su dolazili, ja ne znam. To je tek posebna i bogata priča. Tako da, taj istraživački rad mislim da će obogatiti program, a pre svega učenike, jer mnogo njih sada ode iz grada, ali lepo je da odu i sa tim slikama, da su ovde živjeli ljudi koje ne treba zaboraviti. S pravom se ponosimo zbog ovog muzeja među 40 odabranih u Srbiji. Ozbiljan projekat, kažete, ove godine će svuda biti redukovano, ali Bože moj, nadamo se da ova pošast brzo prođe. Redukovano i digitalno, to je ideja. A mi smo inače 2017. godine i dobili nagradu. Tako da smo u nekoj obavezi, ne u nekoj, nego jesmo u obavezi da kontinuitet održavanja ovih programa svakako zadrži. Samo da ponovimo, od 9. do 15. Da je bilo sreće, da tako kažem, da sve ide onako u maju, onda bi bilo i prave noći muzeja, obeležio bi se i Međunarodni dan muzeja. Da je druge sreće bilo, u galeriji bismo verovatno otvorili i neku izložbu povodom toga i tako. Ali eto, čekamo 2021. Srećna nam i kakva bila 2020. Proći će korona, oslobodit ćemo se maski, a nastavit ćemo da živimo. Pa u sklopu toga nastavit ćemo da živimo, bit će i Muzej za 10. Eto, to je lepa poruka za kraj. Ana, poštovani gledoci, ne dajte da vam ova korona pokvari život, kako se to kaže. Uživanje ipak u lepim stvarima, čitanju, muzici, eto, poseta muzeja od 9. do 15. rad je produženo, tako da svi oni koji mogu, treba da dođu, da
vide nešto lepo i da nauče nešto novo. Ana, toliko za ovo jutro iz Muzeja Punišavlja.